Nepoštovanje autoriteta u učionici već je uveliko kliše. Dakle, tema koja se mnogo puta čula, o kojoj se diskutovalo, o kojoj se pisalo i danas kada kažemo da profesori, odnosno učitelji, više nemaju autoritet, kao da smo rekli da je zemlja okrugla. Međutim, zašto je zemlja okrugla, odnosno zašto učitelji nemaju autoritet? Da li vam neko može oduzeti autoritet ako se vi niste složili sa time da vam ga on oduzme? Sada će se nad ovom mišlju neko začuditi, neko će se namrštiti, reći će, ali to tako zvuči lako. Dakle, lako je da se o tome diskutuje ili da se filozofira, ali vrlo teško da se u učionici u kojoj učenici galame uspostavi red kad ga nema ni kod kuće, u društvu ili u javnom prevozu. Slažem se sa time da je tako. Međutim, autoritet uvek dolazi od onoga koga treba uspostaviti. Dakle, od profesora koji ga ili primiče k sebi ili ga se odriče. I ovaj posao se zapravo ne dešava u učionici. On se dešava ispred učionice ili na putu do učionice. Ako profesor poveruje da nema autoriteta, da svojim učenicima ne može ništa, još više da ničemu i ne može da ih nauči, onda je njegovo mesto u učionici suvišno. Međutim, ako se sa sobom dogovori da sve ono što će reći dolazi sa jednog važnog mesta, a to važno mesto je mesto istine, onda se u učionici potpuno menja atmosfera i dinamika grupe i čak i oni koji nisu verovali da učitelj ima nešto da kaže, tog učitelja počinju da slušaju. Prema tome, problem autoriteta nije problem u učionici, nego van nje. I da li mi verujemo da ga imamo, da li smo se sa tim slistili, odnosno da je to nešto što nam pripada, ili nam ga veštački drugi ljudi na silu po svojoj volji oduzimaju.